hajde sada ponovo probam da pozovem Anu, jer malo čas nismo imali sreće, mada mi sve deluje da su njih dvoje nekako opustili u novi Alfa Romeo Giulietta Veloce, ali da ipak od nje čujemo kako protiče vožnje do posla. Ana, gde si? Peđa, pravo ti kažem, čim nas nije uhvatila gužva i ovaj popodnevni špic, znači da je moralo nešto sa vezom da se desi. Evo, mi uživamo ovde, ja sam na suvozačevom mestu, imam pravog vozača koji se ovaj dan na posao u popodnevnu smenu vozi kao gospodin čovek, sam je odlučio sebe da vozi, on se zove Andrej, ja ću prvo da ga pitam šta radi i čime se bavi. Zdravo svima, ja sam Andrej, pizza majstor u bloku 45. Kaži mi, Andrej, pošto si iskusni vozač i hteo si da probaš novu Alfu, a i sam imaš Alfu, kaži mi kako ti se čini ova vožnja do posla? A ovo je zaista izvrstan auto, evo teo bih da zahvalim TDI radiju za ovu priliku što su mi dali da probam. Inače, vlasnik sam ličnog modela, do duše starijeg, ide odlično, sam sve radi, evo kao što i ti vidiš. Ja sam uživala u ovoj vožnji, a evo čuli ste da je i Andrej. Samo sam htjela još da iskoristim priliku da vam kažem da onim putem kojim smo mi išli sa Žarkova do Novog Beograda još uvek nema gužve i izbjegli smo je, išli smo malo obilaznim putem da bi se duže provozali preko mosta na Adi, tako da pokušajte da izbjegnete Gazelu i mislim da ćete uraditi pravu stvar, nećete ući u špic. Ana, tebi hvala na ovom uključenju, a vi ostali čuli ste, ako i vi želite da vas Alfa Romeo Giulietta Veloce i TDI radio voze na posao, prijavite se već ovog trenutka. Alfa Romeo Giulietta Veloce i TDI radio vozete na posao elegantno i sa stilom. Probajte novu Alfa Giuliettu Veloce. Pošalji SMS sadržine Alfa razmak ime i prezime na 069 3089 399 i čekaj poziv TDI radija. Prijavi se i uživaj u elegantnoj vožnji do posla novom Alfa Giuliettom Veloce.